toplane su došle u situaciju, do pre par godina, došle su u situaciju, ako se sećate onih silnih pozajmica iz robnih rezervi države, odlukom vlade, vlade Republike Srbije, znači nije to slučajno toplanama dato. I onda se ipak došlo do toga da mora da se, hteli ne hteli, da se prebacimo na tarifni sistem i da pređemo na ekonomski način poslovanja. U tome je toplana u Pirotu uspela i imamo sad negde oko 50% koji su na tarifnom sistemu i to je u mnogome promenilo situaciju. Znači, ipak je došlo do suštinske promene i to je zapravo sada nešto što ne možemo uporediti sa onim kada smo imali po paušalu, po metru kvadratnom, cena neekonomska, cena energenta je bila enormno visoka i onda je to bio jedan od uslova da se pravi gubitak. I mi smo imali u par godina, u dve godine kada smo iskazali gubitak po osnovu razlike u ceni mazuta, ali, kažem, to je nešto što je bilo u tom periodu i sada je to, da kažemo, nešto što postaje za album, znači to više ne možemo da se vratimo na to. Što se tiče dobiti, mi kompletan dobit koji budemo iskazali sada po završnom računu, on će ići na pokriće gubitka iz tog perioda. Iz perioda, da. I to je po statutu, i po zakonu o javno-komunalnim preduzećima. To je, znači, zvaničan dokument koji je usvojen prošle godine i mi moramo u skladu sa time da poslujemo. To je opštinska odluka da vi... Da, a što se tiče iz zarada, to već smo krenuli, znači ona razlika po osnovu minulog rada, znači uplata je krenula, tako da mi to sada poštujemo. To je nekih 170.000 dinara, to smo uplatili. Razlika po osnovu minulog rada, znači kod zadnjeg poslodavca koliko je minuli rad, onaj prethodni minuli rad se ne računa, ne priznaje, i ta razlika po starom i po novom je tog minulog rada, odnosno ta masa je uplaćena. Ova godina je bila u znaku povezivanja, radili ste u Tijabari do dve sekcije smo imali. Tako je, jedna sekcija, sasvim kratko prođete kroz prvu sekciju, jednu Tijabarsku, ja ih tako zovem kad razgovaram sa Radomirom Mančićem, jedna je Tijabarska sekcija, druga Pazarska. Pa uslovno može tako da se kaže, uslovno i jednostavnije. Sad kad bude drugi ring, onda ćete moći da premostite. Da se, da lakše razumemo. Da se lakše razume. Znači, mi zovemo sekcije 1, zvanično je sekcija 1, od Energane Senjak do Keja smo stigli kod Željeničkog mosta, s Pazarske strane, i nastavili s Tijabarske strane, isto pored Keja kod Željeničkog mosta, pa niz Takovsku ulicu sve do ispred tehničke škole. I to je dužina? I to je dužina 1600 metara. Završeno? To je završeno. Dobro. Ostalo je da sada, od aprila ove godine, upravo vezujem se za aneks ugovor koji smo potpisali 23. decembra sa firmom Štrabak, da se uradi. Čekajte, za 2015. ćemo tek da pričamo. Dobro. Dakle, Tijabarska sekcija, koliko rekao ste, 1600 metara. 600 metara. Do sadašnjeg, da kažem, toplovoda, sadašnjeg toplovoda, starog, koji je u funkciji. Da. Znači, sada ovaj toplovod tu ne koristimo... Tu tehničke škole. Kod tehničke škole, da. Čeka se drugi ring most, pa ćete tu da prođe vaše cevi. Preko Nišave, to je nekih 60 metara. Ajmo na Pazarsku sekciju. A Pazarska sekcija je magistralni toplovod koji smo radili ranije, duž ulice Ćirila i Metodija, kod Pedagoške akademije. Znači, od... Dotle ste bili stigli. Da, sada priključak od tog toplovoda Danila Kiša, ulicom Danila Kiša do dvorišta zgrade preko suda, glavne ulice gimnazija zgrade, tako je, i ušli ste u dvorište suda. To je nekih 450 dužnih metara, da, magistralnog toplovoda. I mogu da kažem da još jednom taj toplovod, znači, nije u funkciji, znači on će biti u funkciji tek u septembru naredne godine, pred početak naredne grejne sezone koja ide, zato što nije kompletiran i jednostavno... To je deo KFE4. Deo KFE4. Da. E sad, ono što ste takođe radili paralelno, što je jako bitno, to je ovaj tarifni sistem, energetska efikasnost i kalorimetrija, recite nešto o tome. Vidite ovako.
Mi smo stvorili dobar deo tehničkih uslova, tako da sada imamo oko 50% grejne površine, odnosno korisnika, koji su na tarifni sistem, znači merenje, obračun, naplata po utrošku. Oko 50% korisnika, znači oko 100.000 metara kvadratnih grejne površine je u tarifnom sistemu. A ova druga polovina će se priključiti kada završimo, znači do septembra meseca, sa novim toplovodima i novim postanicama. Ali samo da kažem, upravo ovaj tim za KFE, ekonomski deo tima za ekonomsku oblast, je imao jedan dobar zadatak da uradi sve analize, provere, to smo slali i pri ministarstvu, slali smo i ministarstvu energetike, kako bismo praktično mogli da pređemo na, kažem, na merenje, obračun i naplatu po tarifnom sistemu, odnosno po utrošku. I mi smo u dobrom delu uspeli da, znači, krenemo sa time i da jednostavno bilo je dosta i dilema i nepoznanica, jednostavno sve to pratilo taj rad, jer prvi put smo i mi ulazili u takvu problematiku, ali smo, da kažem, uspeli da vladamo tim tarifnim sistemom i sada to ide u dobrom delu, dobro funkcioniše. Normalno, ima pojedinačnih problema, ali u svakom poslu ima, pogotovo kada se radi o nekakvom novom poslu.